dok se svi u Leskovcu pozdravljaju sa hvala ti što postojiš, statistike pokazuju da se u ovom gradu sve teže živi, da novih investicija nema i da sve više Leskovčana odlazi sa juga Srbije. Zbog čega je Leskovac ovih dana jedna od glavnih medijskih tema, razgovaramo sa Ivanom Grujićem iz Udruženja Edukacioni centar. Da li Leskovac, gospodine Grujiću, ovih dana stvarno menja ime u Meskovac? Da, to je jedna pošalica koju su smislili građani i meni je bila dosta duhovita kada sam ju čuo pre neki dan. Nažalost, eto, opet smo u žiži interesovanja javnosti, šire, zbog tih nekih, da kažemo, dešavanja koje su vezane za našeg gradonačelnika. Poslednji u nizu je bio proslava rođendana gradonačelnika u jednoj lokalnoj diskoteci. I zahvaljujući ovim novim tehnologijama, sad svako ima telefon sa kamerom, pojavili su se te neke slike nekih majica, parola koji su tamo bile i uopšte neke stvari vezano za troškovi za organizaciju tog rođendana. I s pravom je to izazvalo veliku pažnju javnosti, jer s jedne strane Leskovac je u velikim i ozbiljnim problemima, a sa druge strane imamo, da kažemo, jednu proslavu i jedno, građani bi rekli, čak možda i bahato ponašanje. To je nešto što uvek iritira građane, bilo kod je u pitanju. Dakle, takva je situacija, pošto upravo moje sledeće pitanje je to, građani to vide kao bahatost prvog čoveka Leskovca ili zapravo kako komentarišu tu proslavu? Pa svako to može da nešto kaže svog ugla. Znači, u svakom slučaju to je, da kažemo, jedna neprimerena, ajde da kažemo, proslava u ovom nekom, u ovom nekom momentu u kome se nalazi grad i svi mi. Nešto što je malo neobično, a jedna informacija koja se nije pojavila je i koja možda na neki način može da objasni taj događaj, takav kao što je bio, su interni izbori unutar Srpske napredne stranke. Znači, sada su, počeo od lokala, biraju se predstavnici tih lokalnih gradskih odbora. Počeli su baš 15. marta na tako svim je nivoima. Tako je. I možda je taj način organizacije rođendana bio neka vrsta i interne kampanje da se pokaže svojim glasačima da gradonačelnik uživa podršku svojih partijskih kolega, pošto tamo su isto bili kao gosti neki članovi iz vrha SNS-a i jednostavno se pokaže svojim glasačima kao neka vrsta izborne kampanje. Jasno. Kakva je zapravo ekonomska slika? Kako žive građani u Leskovcu? Da li je to u skladu sa onim kako gradonačelnik proslavlja rođendan? Ne, to uopšte nije u skladu sa tim. Leskovac ima puno problema. I ja kao primer funkcionisanja lokalne samouprave uvek uzimam održavanje puteva. Naprimer, kod održavanja puteva imamo vrlo jasnu situaciju ko je nadležan. Znači, nadležna je, mislim na lokalne puteve u gradu, znači nadležna je lokalna samouprava, nije nadležna republika. Imamo jasan interes i potrebu građana da taj problem bude rešen, makar da se saniraju udarne rupe. I pod tri, za to nisu potrebna neka velika sredstva. Znači, negde oko milion dinara godišnje u Leskovcu se odvaja za saniranje tih udarnih rupa. Mi imamo sad treću godinu za redom da tender za letnje održavanje puteva padne. E, onda kako imamo sliku o funkcionisanju lokalne samouprave ako tri godine za redom pada tender za samo krpljenje udarnih rupa u gradu? Kako to da tumačimo? Da li je to nesposobnost lokalne vlasti ili nesposobnost lokalne vlasti da se dogovori sa onima koji treba da krpe rupe? Uvek je to odgovornost lokalne administracije. Uvek je to. Naravno, oni će reći mi imamo problema sa zakonom o javnim nabavkama, ali taj zakon o javnim nabavkama se primenuje i u drugim lokalnim samoupravama, pa prolazi tender. Mislim, i on već se primenjuje od aprila 2013. godine. Tako da mislim da je najveća odgovornost na lokalnoj administraciji da tako neki veoma jednostavan problem i problem koji ne zahteva puno para
ne može biti rešen. Pomenuli ste novac, ovaj, a imamo od nedavno jednu vest da se Leskovac još dodatno zadužio i da je ukupno dugovanje grada sada 1,88 milijardi dinara. Znajući recimo situaciju ovde u Nišu, gde su takođe zaduženja iz nekih prethodnih godina velika, evo grad je isto ove godine uzeo kredit. Prvo što me interesuje, da li je bilo kreditnih zaduženja nekih ranijih godina u Leskovcu, prethodne tri godine od kad je SNS na vlasti? Ja nisam lično upoznat tim da je bilo. Mislim da je ovo sad prvo ovakvo zaduženje. Iznos od 350 miliona dinara je dosta veliki iznos. I sad on je, ono što se pojavilo u medijima, predviđen za razne stvari. E sad, jedna od tih stvari je i sređivanje gradskog trga. E sad, niko nije pitao građane, niti urađena neka anketa, niti urađena neka fokus grupa, zna se kako se mere stavovi građana, da neko pita građane za šta oni žele da budu potrošena ta sredstva. Znači, evo recimo škola u kojoj je išla moja majka, u kojoj sam išao ja, u kojoj sutra dan treba da ide moje dete, ove godine, Kosta Stamenković, ove godine puni 50 godina od postojanja. E, u toj školi toaleti su isti. Znači, uopšte ništa ozbiljno nije ulaganje u njih do sada. E sad, verujem da ima puno i nekih drugih problema u gradu i kad bi neko pitao građane, kad bi se to sprovelo na jedan ozbiljan način, ljudi bi imali da kažu za šta oni misle da ta sredstva budu potrošena. A recimo, ono što sam ja mogao da vidim, jedna od stvari na koje bi trebalo da bude potrošena ta sredstva je sređivanje gradskog trga. Neko moje iskustvo, putujući po Srbiji i u nekim drugim državama, uvek kada neko sređuje gradski trg, to je tipična predizborna aktivnost. Jer je to najvidljivija stvar u gradu, znači gradski trg prolazi najveći broj ljudi, uvek nađete neku prijateljsku firmu s kojoj možete da se dogovorite, na koji način, i po pravilu donosi puno glasova na sledećim izborima. A i neko je nepisano pravilo, reklo bi se da se krediti za rekonstrukciju, pa i tako značajnih infrastrukturnih delova grada kao što je centralni trg, obično uzimaju pred izbore. Znamo da 2016. Da. Godine čekaju izbori, vidimo da je sad i u Nišu. Da. Malo pre sam pomenuo isto podignut kredit, tako da možemo da pretpostavimo dakle, da ima razloga to podizanje novca i sa predizbornom kampanjom koja sledi. Tako je, tako je. Mislim, s jedne strane legitimno pravo svih političara da pokušaju da dobiju glasove građana. I ja bih voleo da i taj kredit koji se uzima da se potroši za neke infrastrukturne stvari koje su od, da kažemo, najvećeg prioriteta za građane, a to sređivanje fasada ili sređivanje gradskog trga je jedno, ajde da kažemo, jedna šminka koja više služi u političkom marketingu. Jasno. Dakle, rekli smo da ekonomska slika nije sjajna, da se građani malo šta pitaju, šta bi želeli da se u njihovom gradu promeni, ali čini se da humor ne nedostaje u Leskovcu. I evo sad, ono što sam ja rekao i na početku, u uvodnom delu našeg razgovora, ta neka rečenica, hvala ti što postojiš, i koja je bila ispisana na majicama na tom rođendanu gradonačelnika Gorana Cvetanovića, prenela se i u dnevnik jedne lokalne televizije, ali i na pozorišnu scenu. Je to hrabrost ili ludost? Ne, ja mislim da je to ventil. Mm-hmm. Ventil ljudi koji nemaju mnogo mogućnosti na koji način da prikažu to svoje nezadovoljstvo, i onda humorom to. Ja sam recimo video jedan moj prijatelj kome je pre dva dana bio rođendan, na Facebooku se zahvalio svim drugima, hvala vam što postojite. I to je jedan viral koji se sad kreće, i mislim da ćeš dugo tu postojati, kao što su i oni snimci koji su bili iz 2014. isto vezani za gradonačelnika u predizbornoj kampanji. Ali mislim da ljudima ništa drugo ne preostaje nego taj humor. Ali zašto se sve završava tu? Očigledno se neko nezadovoljstvo, da kažem, leči na taj način, leči humorom. Ali zašto se završava sve na humoru i komentarisanju? Nema nikakve akcije značajnije građana uopšte u Leskovcu. Pa to je jedno, da kažemo, apatično stanje koje nije vezano samo za Leskovac, nego vezano za celu Srbiju.
S jedne strane je u vezi sa razočarenjem ovih prethodnih, razočarenjem prethodne ljudi koji su u ranijem periodu vršili vlasti na lokalnom i na republičkom nivou, a sa druge strane mislim da je i jedna kontrola medija tome ovaj, doprinala. Ako neko prati lokalne medije u Leskovcu, a slična situacija i u drugim mestima u Srbiji, vidi da ti ljudi koji vode lokalnu samoupravu dominiraju. Znači, sve jedno je da li je pitanje Leskovac, da li je pitanje Novi Pazar ili neki treći grad. I ovaj, jednostavno nema prostora da se čuje neko drugo mišljenje i neki drugi glas. A šta civilni sektor može, građanski sektor, šta može tu da uradi po pitanju buđenja te građanske svesti, da tako kaže? Pa, građanski sektor je, ajde kažem... Konkretno u Leskovcu, da se sad ne pričamo globalno, nego konkretno građanski sektor u Leskovcu. Pa, građanski sektor može da skreće pažnju javnosti na neke probleme koje postoji iz svog nekog delokruga rada. Ako je, na primjer, neko udruženje koje se bavi zaštitom životne sredine, a grad ne ispunjava neke obaveze iz te oblasti ili krši neke propise, vezano za tu oblast, može da ukaže na te probleme građanima ili da pokrene neku akciju za to. Ali bojim se da nema puno energije i želje za tom nekom aktivnošću i da se više čeka da dođu ti izbori 2016. i da se vidi kakvi su stavovi građana. Ima li novih investitora u Leskovcu? Znamo da imamo podatak da je, opet, kad pominjamo već gradonačelnika Cvetanovića, on je dosta putovao prethodnih godina, obišao je veći deo Evrope i neke svetske zemlje. Da li su iz tih zemalja, da li su ti kontakti urodili plodom, da li su stigli investitori u Leskovac? Koliko je meni poznato, ne. Realno ne treba puno očekivati od lokalne samouprave kada su u pitanju investicije. To je, ako gledate koje su nadležnosti lokalne samouprave, nema mnogo mogućnosti po srpskim ovim zakonima lokalna samouprava da da neki veliki doprinos u tom delu. Ali slažem se sa vama da su ta putovanja i možda i nepotrebna bila, jer ako vidite, evo recimo ima jedan slučaj za boravak našeg gradonačelnika u Parizu. To mu je, recimo, bio jedan od prvih putovanja. I on je bio u Parizu na konferenciji o rodnoj ravnopravnosti. A u to vreme, u gradskoj skupštini, je odbijen akcioni plan za rodnu ravnopravnost. E, kakvi su onda efekti te konferencije o rodnoj ravnopravnosti ako ne prođe akcioni plan na tu temu u lokalnoj skupštini? Zanimljive su bile neke, eto, imamo tu kontradiktornost, ali imali smo, kad već pominjemo Leskovačku skupštinu, i situaciju da je dan oslobođenja grada pomeren dva dana, je li tako? Isto zbog nekog putovanja, je li tako? Jeste. Tako da je skupština izgleda poznata po tim nekim odlukama. Pa opozicija kritikuje gradonačelnika i kaže da je naša lokalna samouprava se svela na turističku agenciju. O tome nekak sami građani zaključe da je to istina ili ne. Ali u suštini, ajde kažem, običan građanin, on nema puno kontakata sa lokalnom administracijom. Njemu su potrebne te komunalne usluge kao što je voda, odnošenje smeća, kvalitetni putevi. Ali on jednom ili dva put ili tri put godišnje ima kontakt sa lokalnom administracijom. Pravi onaj sektor koji vidi kako funkcioniše lokalna administracija je poslovni sektor. Jer on na nedeljnom nivou ima potrebe za različite dozvole, kontakte, svašta nešto vezano iz lokalne administracije. I po nekim informacijama koje ja imam, ljudi su dosta nezadovoljni radom lokalne administracije. I nemamo još puno vremena do kraja. Da se malo dotaknemo izbornih tema. Znamo da je 2012. Posle lokalnih izbora u Leskovcu vlast formirao DS sa koalicijnim partnerima, Demokratska stranka sa koalicijnim partnerima. Međutim, ubrzo posle toga je spasodanska takozvana koalicija na čelu sa sadašnjim i aktuelnim gradonačelnikom Cvetanovićem prekomponovala, tako kažemo, vlast.
Pričali smo dosta o stanju i u gradu uopšte i o ekonomskoj situaciji građana, ali konkretno pitanje je da li takva prekomponovanja vlasti koje su, Leskovac je bio, da kažem, jedan od prvih gradova u Srbiji koje gde je vlast prekomponovana, da li, da kažem, umanjuju značaj izbora i značaj glasanja uopšte, a opet, kao što vidimo, posle tri godine ne donose neki značajan boljitak? To je ključno pitanje. Znači, to takozvano usaglašavanje lokalne vlasti sa republičkom u potpunosti obesmišljava lokalne izbore. To se u Leskovcu desilo 2012. ali se desilo i 2008. kad je na vlast bila demokratska stranka na republičkom nivou i kasnije na lokalnom. To je loše iz više razloga. Prvo što kad imate lokalnu vlast koja je u nemilosti centralne, onda jednostavno ministri potpunosti ignorišu taj grad. Znači, ne javljaju se na telefonske pozive, ne ispunjavaju ugovorne obaveze koje iz nekih raznih projekata ili zakona Republika ima prema lokalnoj samoupravi i stanje neodrživo. I vi nemate šta drugo nego da se, da kažemo, promenite tu lokalnu koaliciju i da usaglasite sa republičkim normama. Mislim da se na taj način krši i puno zakona Republike Srbije, jer vi nemate pravo kao ministar da izbegnete saradnju sa legitimnim predstavnikom građana iz neke opštine. Znači, to je na prvom mestu, a na drugom mestu potpuno se obesmišljavaju ti lokalni izbori i čemu ne služe. I onda, znači, u ovom našem slučaju, gradonačelnik treba da bude lojalan samo svom šefu, da pazi da na neki način se ne zameri svom šefu, a nije bitno koju dobije podršku građana, ali će onako i ovako da napravi koaliciju. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov i hvala vam što postojite.